na ovom takmičenju učenici tehničke škole su pokazali da pored znanja iz stručnih oblasti poseduju i velika znanja iz ekonomskih predmeta koja nisu njihova uža struka. Kao što sam rekla, u pitanju je regionalno takmičenje preduzetničkih veština pod nazivom Poslovni izazov. Učestvovalo je ukupno 130 učenika iz 29 škola jugoistočne Srbije. Imali smo 26 timova, u svakom timu po 5 učenika i oni su imali na postavljeni zadatak da sastave biznis plan sa njihovom biznis idejom i da imaju prezentaciju pred komisijom. Kako su se predstavili vaši učenici? Jeste li zadovoljni rezultatima? Ja sam veoma ponosna na njihov uspeh koji su ostvarili. Učenik Đorđe Manić, to je učenik odeljenja 4.1, tehničar, elektrotehničar informacionih tehnologija, je sa svojim timom osvojio drugo mesto i samim tim stekao, osigurao sebi plasman na republičkom takmičenju, dok su Milano Veljko, takođe učenik odeljenja 4.1 i Najdeno Vladana, učenica 4.5, tehničar drumskog saobraćaja, na kraju svoje prezentacije bili pohvaljeni od strane žirija i dobili su sertifikate. To je to. Sada, s obzirom da je tehnička škola opet navodi na neke druge stvari i stručni su drugi predmeti, ali eto i kod preduzetništva pokazalo se da ima talenata među učenicima. Tako je. Da li imate dovoljno vremena i mogućnosti da se sa decom organizujete i da podstičete te sfere koje ih interesuju, ne bili možda kasni, zašto da ne, upisali ekonomiju i bavili se tim stvarima? Imali smo vremena i u toku časova i posle časova ja sam njima slala materijale, tako da su deca svojim radom pokazala koliko su uspješni, koliko oni imaju veština i za preduzetništvo i mogu slobodno da kažem da je ovo još jedan dokaz širokog spektra interesovanja i postignuća učenika tehničke škole.